to je taj life, poštovani gledalci i slušalci mog najnovijeg kanala, to je taj lifeić. Nalazimo se u Novom Sadu, Gari. Mijau! Idemo, ja i moj kum, to je realno. Yeah! Koje možemo malo lepojače, ne radi se planuje. Ovo je za naš kanalč. Čuš, a napravim ti bolji snimak.